nije bilo lako, ali smo ipak istrajali i doveli smo došli smo do cilja. Ambicije su nam znači da budemo jedni solidni prvoligaši, tome ćemo se truditi i vidjet ćemo, zavisi od situacije i opštih okolnosti. Šah Savez Vojvodine je dodelio Kaću organizaciju ove lige i jako je dobro sve odrađeno. Sala hotela Omorika je bila odličan dom za šahiste, kako za žensku ligu, tako i za našu mušku. Ekipa Slovena u kojoj sam ja igrao je bila ubedljiv favorit na startu, što smo tek posle 9. kola uspeli da u direktnom derbiju i rešimo s ekipom Sombora, gde smo se odvojili i na kraju ubedljivo triumfovali sa 9 pobjeda i 2 nerešena rezultata.